dobar dan. Dobar dan. Prijavio bi zlostavljanje pasa, to je krivično djelo člana 269. Kako se zovete vi? Pa prijavio bi anonimno, samo da bi ne dolazi na kućnu adresu iz tog razloga. Aha. A ko da vam ne dolazi na kućnu? Pa policiju. Pa kako, dobar je razgovor sa vama i da sve ostalo? Prosto, zato što je krivično djelo... Životinje se muče konstantno, znači oni će začeći krivično delo na tim adresama, tako je. Aha, a krivično bi koje adrese? Adrese su Nikola i Tesla 25. Dobro i? I Štetog Save 79, Karavukovo. Nikola Tesla 25 i Svetog Save 79 Karavukov. Ja sam to sam da ne pomenem prijavio više puta policiji, međutim čuo sam lično od vlasnika psa malo pre da je policija rekla da slobodno mogu tako da drže psa, iako je tad bio pas na 20 cm lanca, danas je na oko 80 cm. I molim samo da se bavite tužilac, jako je bitno, ja sve to sad objavljujem. Samo vi radite vaš posao, mi na čuo sada, Nikola Tesla 25, adresu, što čekajte, što na adresu.